Dobar dan i dobrodošli u novi video, dragi gledalci. Upravo sam krenuo sa izradom ograde oko kuće, što znači da planiram da pre zime ogradim dve strane parcele, tako da ću najvjerojatnije odraditi nekih 52 dužna metra ograde sa gornje i donje strane kuće, što znači da treba odraditi i ovu stranu od radionice pa sve do ovog kolskog prilaza, i gornja strana iza kuće treba da se završi. Sreća moja je što su te dve strane koliko toliko ravne, i ovde sam odlučio da ne stavljam zid kao osnovu za ogradu, već će biti samo ovakva kocka 30 x 30 cm dubine i širine. Najvjerojatnije ću i staviti neku armaturu, a onda ide cev 5 x 3 cm i na toj cevi će se postaviti paneli ograde pocinkovane u sivoj boji visine 150 cm. To su ovi paneli koji sam ja privremeno stavio kao ogradu. To ćemo kasnije sve rasturiti i prebaciti na ove stubove koje planiram da ovde betoniram. Ono što sam razmišljao je da nekih par centimetara betona spojim svaki stub, što bi značilo da zaštitim ogradu od trave i korova. Vidite da kada je ograda blizu zemlje, da jednostavno ne može ovo da se okosi trimerom i da se trava i korov lako uplete oko ograde i tad ona i propada. Tako da ću najvjerojatnije da je podignem 5 cm od zemlje, a da li ću staviti beton debljine 2 ili 3 cm, to ću vidjeti u nastavku videa, zavisi od obima posla. Ono što sam ja odradio je da sam iskopao negde oko 13 rupa za stubove. Na kraju će biti još jedan stub tamo, ali to ću raditi kasnije. Taj stub će biti za ulaz ili kapiju dvorišta. Evo kako izgleda obeležavanje. Ovde je granica sa susednom parcelom. Znači ovo je granica sa susednom parcelom, ovaj konac ovde, a ovaj konac će biti cev, odnosno stub za ogradu. Ovde sam obeležio visinu 155 cm, da ne bih kasnije pravio problem sa stubovima i imao na primjer jedan stub gore, jedan dole po par centimetara, jer ću ih postavljati u beton pa može da se desi da upadnu niže i po par centimetara. Zbog toga je ovde
oznaka na 155 cm i kada ih budem postavljao u beton gledat ću da budu koliko toliko ravni sa ovim koncem. Pola centimetra na ovoj dužini neće biti upadljivo, ali par centimetra može da bude, zato sam i postavio konac da znam koja je konačna visina za stubove. Prostor između dva stuba da vidim kako to ide. Ako bude išlo brzo, do kraja dana ću odraditi celom dužinom da bih postavio beton tih par centimetara, kao što sam rekao, da zaštitim ogradu sa donje strane i da mi olakša u budućnosti kada budem kosio trimerom. Taj deo neću morati da ulazim trimerom ispod ograde, već samo pored. Drugi dan posla i odlučio sam da promenim neke planove, a to je da se prošire rupe za stubove nekih 5 cm i da spustim u dubinu još nekih 5 cm, kao i ovaj kanal koji će služiti da štiti ogradu od trave i korova, bude nešto deblji. Širina mu je negde oko 10-15 cm, a dubina, odnosno debljina tog kanala će biti negde oko 5 do 8 cm, što je sasvim dovoljno i mislim da će to duže potrajati. Zbog toga sam odlučio da napravim malo deblji sloj. I sada treba spremiti stubove za ovu ogradu. Mislim da će i tu doći do izmene plana. Razlog promene plana je što mislim da će stubovi da se mrdaju kada ih budem betonirao, izgubit ću dosta vremena i naravno nikako ne mogu da ih stavim tačno u milimetar, što znači da ću najvjerovatnije da zavarim na stubu armaturu nekih 30 cm i više i da to postavim u zemlju lepo i fiksiram i kasnije samo dodam beton, a posle toga i proverim da li su libeli i tačne dimenzije. Sada ću pokušati da napravim jedan stub i primer za ostalih 13 komada. Upravo sam napravio 3 stuba, ali napolje je pala noć, tako da prelazimo unutar radionice. Sada ću vam pokazati šta je plan. Cev 5 puta 3 cm, debljine 2 mm, sečen na 165 cm, što znači da će 10 cm biti sigurno u betonu, a ostalo ide van. Tako da ću sada da presečem na 165, treba mi još 9 komada za stubove i onda ću vam pokazati kako sam isplanirao da odradim i kako ću ih fiksirati pre betoniranja. Ovako će izgledati stub gde će ući u beton, otprilike do ovde će biti u betonu. Ovo će služiti da stub ne ide napred-nazad, a ovi bočni da ne šeta levo i desno. Ovde ću po mogućnosti zavariti UV
dva komada armature dužine 25-30 cm koji će ući u zemlji koliko bude trebalo i pomoću njih ću fiksirati stub precizno pre betonaže. Sada treba zavariti za unutrašnjost, a pre toga i napravite ova 4 komada. Upravo sam završio još 4 komada, što znači da imam ukupno 8 i trebao bi odraditi još 5 komada stubova. Ovako sada izgledaju. I ovaj deo će da upadne u zemlju po potrebi koliko treba zbog neravnog terena. I tako će mi biti lakše za štelovanje kada imam ovu armaturu dole. Stub se neće mrdati levo desno ili da se desi da upadne u beton više nego susedni, tako da ću, nadam se da ih uštelujem tamo u milimetar pre betoniranja. Ovako bi trebalo da izgleda stub u rupi, odnosno zemlji, i s tim što će ovaj deo da upadne još nekih 5 do 10 cm u zavisnosti od nivoa terena, što znači da će beton biti negdje dovde, a vidjet ću kako ću uklopiti da bude sve to u libeli. Najvjerovatnije će morati da se na već izbušenim rupama fiksiraju paneli i da oni drže pravac, i kada ih lepo namestim dovoljno je samo da se popuni sve betonom i sačeka se dan ili dva i to je to što se tiče stubova. Ovaj video ću završiti ovde, dosta posla. Naredni video je montaža, farbanje i betoniranje stubova, tako da se nadam da ću završiti ovaj posao uskoro. I problem je samo dok se sve stavi to u liniji, onda ide brzo posao, jer ipak nije ovo posao za jednog radnika, već za minimum 2 ili 3 ljudi. Hvala na pažnji, pretplatite se na kanal, pozdrav i svako dobro.